Da ste ljudi, ja sam Crazy Gaming i pre početka ovog videa imam par stvari za vas. Čuti konju! I da ste ljudi, ja sam Crazy Gaming i pre početka ovog videa hoću samo da vam kažem da Galactic Faction se uskoro pretvara u hub server. Tako da u deskripciji će vam biti link gdje možete da votujete za vaše najomiljenije igre koje biste voljeli da budu na našem hub serveru. I za vas koji ne znate za moj server, bit će vam u deskripciji, tako da možete da ga postite. Veoma je zanimljiv i da, to je bilo to. Uživajte u videu. I da ste ljudi, ja sam Crazy Gaming, danas se nalazimo na Galactic Factionu i danas ćemo trollovati super frižidera. Da, znači vidite on gradi svoj faction, evo da vidite kako izgleda. Znači on je njegov prijatelj Loki, ali Loki je izgleda otišao, ne tu je, ali nije to, izgleda. Je trenutno u bazi. Ok, tako da ako vam se sviđa, ovaj epizod, obavezno bacite like. I napišite u komentarima neke ideje kako biste volili da trolujem sa sljedećim epizodama. Znači vi dajte neke primjere u komentare. I da, ajde da počnemo. Sada ćemo uraditi ovako, uzet ćemo give da mi kick šta mi je barijer i samo ćemo se zazidati ovo tako da oni ne mogu ovdje više da prolaze. Prvo ćemo ovako. Near 20 torch air. What's going on? Tako. Sada možemo da uzmemo i da postavimo onako kao armor standove sa glavama Vitar Skeleton. I na vasi super frižider. Ili ga više nema torčeva, super, tako ćemo, sad ćemo staviti ovako iza njih. Tako. Ok, odluči se da beže. Nek pita Loki šta je ovo. Ok, ja sam potpuno promašio moju ideju kako se to da ih trolem. Hajde da se iramo. Tako. Pa gdje ste pobegli, bre? Bude li neko pobegao, koliko neko će umreti. Tako. Je neko napisao nešto. Šta je bilo, ne znam. Ok, sad kad su tu, sada možemo da ih smaramo sa čisto možemo da uzmemo silverfish, da. Šta je ovo? Ovo je vaša noćna mora. Tako. Bude se neko sudi da pobegne, stradaće. A postavit ćemo par njih još. Znači, ne par njih, sad će još mnogo njih. Kako se teško vide kad su ovako na stepenicama. Ok, ovo je super. Ovo je Loki, misli da može da pobegne negdje, sad ćemo da ga... Ne smiješ da bežiš. Nema beženja, bre. Čekaj. Radite šta vam se kaže i pustit ću vas. Ja sam nevidljivi igrač i srušit ću vam bazu ako me ne poslušate. Tako. Hoću da čitaju. Ja sam nevidljivi igrač. Dobro. Slušamo. Ok, slušaju. Dobro. Krenite da sadite. Tako. Krenite da sadite, okej. Nadam se će krenuti da sad.
Ok, drži sad ga lijepo u ruci. Možete stvarno krenuti da sad, ljudi. Ok, ljudi. Oni sade. Ali što ne mogu sada? To je najveći problem sada. A, mogu da sad. Super. Oni mogu da sad. Ok. Poslije ću mi jedan torč ovdje, ako je zbog toga. Šta je ovo? Šta se vrediš? Aha, moram ovako. Ok. I 5, tako. Super. Sad ne mogu da izađu. Sad ste zarobljeni ovdje. Sada ste zarobljeni ovdje. Da biste se oslobodili, morate srušiti sve blokove unutar čega? Unutar ove sfere. Tako. Sad ćemo idemo da im srušimo svu vodu. Nadam se sad samo treba da krenuti da vidite da pročitaju sve to. Nemam pojma ovako i drugima. Čitaj bre znakove. Ok, sad je vidio. Sad ćemo uzeti svu vodu. Evo, krenuli su. Ali unutar. Imate samo 5 minuta. Ili neko umire. Tako. Sad se ok, valjda sad shvati da mora da ubaci u 5. brzinu i da krene da ruši. Evo, ajde, bit ću dobar i bacit ću im ovo. Čekaj, uzet ću još jedan. Aha, oni imaju diamond pickaxe, ok. Krenuli se da rade ljudi punom parom. Tako da, želim svu sreću. Ali dobro, snalaze se oni vrlo dobro. Nisam stvarno mislio da će koristiti TNT. Jer on to ladno mislio da sa torčom ovi možete razbiti TNT. O bože. Pa neće ni umreti ovdje. Ovo nije dobro. Moram srušiti par ovih. Ok, spasio mi život. Tako da. Ok, sad imam vrlo dobro ide, ostaje još malo blokova. Još malo pa gotovo. Ne. Još malo pa gotovo. 3 minuta. Tako. Jače, čorno sam im tada. 5 minuta sam malo prebrzo brojao, ali nije bitno. A oni su skroz uništili svoju bazu. I ovo je kako su nja bezobrazno stvari. O bože. O bože. Au. Šta sam ja napravio njihove baze, čoveče. Daj malo da im odmažemo, ide. Tako ćemo spawnati slajmom. Pazi bre! Ok, još samo malo im je ostalo. Još samo malo. Ćemo stvarno sline. A mogu da zamislim njih još ako pričaju na Skype-u, još ako nikad nisu vidjeli ovaj serijal. Mogu da zamislim da će ono biti ko... What the fuck, šta se dešava, kakvi su ovo plugini bre? Ali izgleda su uspjeli da izvrše zadatak. I to veoma brzo, ali daj... Oju. Ovo velika neka slina, čoveče. Ali dobro mi ide, da spawnovat ćemo još jednu. Čisto onako radi red. Ok, izgleda su uspjeli. Izgleda su uspjeli ljudi. Ok, još jedan blok vam je ostao. Imam ideju, sad ćemo uzeti bedrock.
Sad ćemo samo još ovaj blok. Samo još ovaj blok. Aha, tako sad je vidio. Samo još ovaj blok. Čekaj. Ljudi, našli smo najboljeg igrača na našem serveru. Puf! Ode. Tako. Sada kad smo završili to, možemo da idemo undo. I sad su pušteni. Poslednji zadatak. Srušite vaš most. Mnogo zrači. Tako. Au. Au. Da li će srušiti? Čekaj, ajde idem taman ovaj. Da li će srušiti? Ok, krenuo je da ruši. Svaka mu čast, znači, ovo je, rekao sam ljudi, ovo je najbolji igrač, znači, on je pokušao da sruši Bedrock, znači, od njega boljeg igrača nema. Znači, ja stvarno ne mogu da verujem, ljudi. Na što sam uspio da nagovorim dva playera, znači da sruše svoju bazu. Znači, ovo je stvarno neverovatno. A žao mi ih, ne, stvarno. Znači, ono, ne znam što da kažem. Uspjeli su da sruše svoju bazu, koju su sami pravili. A ovo je mnogo smešno. Čestitam. Uspešno ste obavili zadatak. Nagrada je... Za druge strane. Nagrada je... Bićete najpoznatiji... Bićete najpoznatiji na YouTubeu. I sad samo ovako. Jesmo vidjeli, jesu. Tako. Kaži ti čao. Ćao, Super frižider nije rekao ćao. Ok, ljudi, ovo je... Znači, ono, ne, nismo prekršili, ali ono, znači, sve smo, jadnici, znači... Nagovorio sam ih da rade stvari koje nikad ne bi u životu radili. Ali ne mislim da je red da ih nagradimo sočnim jabukama i dijamantima. Da imaju za neki drugi put, za crne dane. Znači, hvala Lokiju i Super frižideru što su učestvovali u ovom trollu, znači. Da im pomognem da im sad popravimo bazu. I društvo, to je bilo to što se tiče ove epizode trollovanja. Ako hoćete još trollovanja, obavezno bacite like na ovom videu, znači... Hoću se zahvalim Super frižideru i Lokiju što su učestvovali u ovom trollu, znači stvarno sam ih izbezumio, znači oni jadnici nisu znali šta se dešava. Ali ako hoćete još trolla i ako vam se sviđa ovaj serijal, obavezno bacite like na ovom videu i da, mi se vidimo u sljedećem. Ćao!